platovu ispred shopping centra Ušće, uprkos visokim temperaturama, obeležen je 10-godišnji jubilej Deichmann Magic Nighta. Jeste, malo je pakao, što se tiče vremena, ali super, sad je neki, evo već je sunce se spustilo i zahladalo, tako da dovo neki vetrić. Bilo mi je dobro, bilo mi je brzo, vrelo, interesantno. Prosto mi je žao što nije bilo možda za sat vremena ili 2 sata kasnije. Možda bismo, moj kolega Milan Gromilić i ja nešto odigrali. Možda bismo izvrtili neku piruetu ili skočili. Nadam se da će mi sada davati uloge manekenki, taman sam sazrela za to. Tako da to jedno čekam. Svi oni koji su pratili i podržavali ovu manifestaciju poslednjih 10 godina i doprineli u stvaranju inspirativnih događaja i nezaboravnih modnih putovanja po regionu, našli su se na pisti ili u publici. Među njima su bili novinari, poznate ličnosti iz sveta medija, kulture, sporta i biznisa. Posle 30 godina dasaka i svega ostalog, nekako to više nemaš, nego je zadovoljstvo baš kad izađeš i jedno čekaš da izađeš. Prosto, nije meni problem kad izađem na sceni da ja krenem da šetam, ali prosto kad dođem iznad svih tih novinara, ja nekako samo uradim ovako i onda zaokrenem. Nemam ono sad jedna poza, druga poza, treća poza. Prosto se ne osjećam prirodno dok to radim. Da sam se već navikla, ali uvijek imam tremu, neverovatno kao da ne znam da hodam. Sad smo konstatovale Marina Kotevska i ja kao da ne znamo da hodamo, to je nešto neverovatno. Samo da ne padem i tu sam zapela pred kraj, znači sad u defileu, to se uvijek desi. A ko bi rekao da se pre samo 6 meseci glumica Danijela Vranješ porodila? Manekenka majka ustaje ujutru u 5:30 ide na trčanje, tako da nije tajna da je to težak posao. Mislim, ja sam jedan disciplinovani Hitler i rekla sam sebi ili ćeš da budeš debela kao krava čitav život, pošto sam imala 90 kila pri porođaju, ili ćeš sad odmah na trčanje i lepo sam krenula na trčanje i to je sve spalo. Vrela atmosfera u backstage-u na pisti ispred Ušća obeležila je jubilej jedne od najprestižnijih modnih manifestacija. A mi smo imali priliku i da se pridružimo kao učesnici jedne od revija.